Kako mi možemo znati šta su uspešna društva? Uspešna društva su da identifikuju talent i da mu pomognu da ide. Američki univerziteti služe kao mrestilišta da se uvate ljudi sa strane. Pa više sad ima Srba da studira u Gracu nego oni koji rođeni u Gracu. Oni su već bogati, imaju stanove, imaju kuće, imaju biznis. Šta će oni da uče fiziku? Pa to nije. Evo jedna moja komšinica, devojčica, vratni, iz Bosanske Dubice, jedan od ključnih profesora u Gracu na fizici. Ključni. Evropska komisija, žena koja je iz Bosanske Dubice. Drugi čovjek je u Cirihu i tako dalje. Zašto za njih nije iz Valjeva? Zašto za njih nije bilo mjesta u Srbiji? Zašto? A zašto je megatrend baza da se formiraju sva državna tela? Nemam ja ništa protiv, nisam ni išao tamo. Mislim, razumete, nije, ja nisam učesnik političkog života, nego prosto je tužno to i to neće na dobro završiti. Da ti toliko ljudi, znači Srbija krvolipti na najrealističkoj tački ljudske kreacije. I to se dešava. E, mi smo sad to pretvorili u mainstream. Sad više nije sramota kupiti diplomu. Sad se to smatra sposobnošću. Nema ni javne osude. Kad to kažete, pa šta kaže sposoban čovjek? U redu. Ja sam zato i to više puta pravio. Ja bi ovaj naše vlastodržavce obavezao da se samo leče, idu na operaciju, ako ne daj Bože im se nešto desi, upravo kod ti koji su oni postavljate. E, pa da on vidi kako to izgleda. A ne, mi ćemo ići u Ženevu da vadimo krv. Ja sam to Miškoviću rekao. Da. Kad je dopao zatvor. Pa dajte ljudi, bre, treba bolnica, treba škola, treba nešto. Evo, drago mi je što sad Mišković je na Poponik biznis forumu bio naj, što kažu, važniji gost. I šta je rekao? Rekao je za obrazovanje. I hvala mu na tom. Sad je čovjek na kraju životne karijere, ili je bolestan, nema veze, ali bolje ikad, poklonio zgradu bivše banke koja je došla njemu kroz tranziciju, kroz ovu, kroz ovu, nije važno, našao je ipak da pokloni to kome? Elektrotehničkom fakultetu. Znači, nekada se to pravilo da se pravi, Amerike zvonici Harvarda su veći nego zvonici katedrala. Mi pravimo samo reprezentativne objekte gdje nema naroda. Nema naroda. To je problem. A to je obrazovanje, to da jeste. I zato sam ja to govorio, prosto sistemi koji ne izvuku maksimum iz čoveka, to je lično teorijski problem, kao što ona iz Saksije može da nahrani čitavu porodicu, i Saksije, ako zna, e tako ovaj ne može sa 100 hektara zemlje da prehrani dve koze. Jer on nije ušao u tajnu zemlje koja daje život, ovi nisu ušli u tajnu društva, koji to deža. I zato imaš u Glasgowu spomeni ko su najveći Škoti i kad ti vidiš jedan mali narod sa najviše dobili nagrade. Ali tu je Maxwell, tu je ovaj, pitaj Boga, ali to su oni. Šta su kod nas spomenice? Pa da neko drži sablju, da je neko neka vlast. I onda bi dobro bilo da, pošto je nestabilno i tako da to ima, kaže, Kinezi to radi, ima ono u Sijanu, da telo ostane isto, a da se samo glave menjaju, pa da bar smanjimo rasude trošenja metala. Prosto da ima standardni oblik tela i onda stavi glavu Pašća, skini Pašća, stavi Tita, stavi Vušića. Pitaj Boga koga, nisam slučajno sećam. Da bude standardni, oni su imali to, oni su pravili one spomenike, prosto standardni, ima pet vrsta, tap, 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 i onda glavera. I sad ovi kažu, pa kako je svako ima psihologiju ovo? Ovi kineski carevi u Sijanu. Pa kaže, podela rada. On ima pet vrsta odeće i visina je to standardizovo sve, a glave posebno, jer onda je to mnogo jeftinije. Znači, on je shvatio umetnosti koliko je važna podela rada. Kinez je shvatio. Pa je Adam Smith napisao proizvodnje eksera koliko je važna podela rada. Pa mi danas nismo shvatili koliko je važna podela vlasti. Sve radi jedan čovjek. On jeste vanredno talentovan čovjek, to nema spora,
Ali on i porađa, on i presuđuje i tako dalje, tako dalje. Da, vi kažete da... Prosto je to, loš je da je ne znam ko, da je Bog na zemlji, mi Srbi ne shvatamo blagoslovenost podele vlasti. Mi smatramo da je to velika nesreća, a to mi ne shvatamo prirodu, fiziologije, sistema. To je meni žao. Ne sada što sam ja protiv ovoga ili onoga, to uopšte nije bitno. Ja ne mogu da shvatim da ljudi ne shvataju prednosti podele vlasti, prednosti podele rada, prednosti specijalizacije, prednosti kooperacije. Pa da oni u Tirolu imaju zadrugu za jabuke, a ovdje svako se radi za sebe. Razumijem? I tako da je. Vi kažete da je podela vlasti zapravo prirodno stanje prosperitetnih društava, a da se ovdje traži zapravo jedinstvo vlasti sve vrijeme. A to da se ne traži svaki dan. A govorite o tom metabolizmu društva koji je veliki broj ljudi ne razume. Ne shvataju ljudi. Pa mediji, oni ljudi pasivno primaju. Zato je propaganda politička pod kontrolom. Ona je svakde pod kontrolom na neki način. Ali ipak imaju prodori neki. Cijeli sistem bez slobode štampe ne može da funkcioniše. Svaka vlast želi da zatvori štampu. I u Americi, i u Rusiji, tako da je to, ali se probija kao načelo, pa kad dođe stani, pani, ipak otkriva štampa afere. A kod vas otkriva, kaže, pa šta? Je li tako? Ja prosto duboko verujem u, što kažu, fiziologiju društva. Ti imaš organe kao telo. Ti imaš nogu, ali ležiš. Imaš ruku, ali ne radiš ništa. I ti imaš regulatorna tela koja ne rade ništa. Imaš antimonopolsku komisiju, ne radi ništa. Prime, i da sad ne nabrajam, možda me neko i tuže, a ja para nemam da bi išao na sud. Nego načelno. Pa ne, oni su se sveštili, da su slobodno sudstvo, ne bi oni tužavali. Jer ti ovdje znaš kakva će biti presuda. Nije prosto, ja govorim kao jedan vremešan i zabrinut čovjek. Ja nisam, ne govorim što su oni meni nešto krivi, lično. Meni oni ništa i ne trebaju. Ali ti moraš da smisliš sistem. Recimo, uzmi sistem zdravstva. Ulažeš pare, nemaš ljuda. Imaš više sad magnetne rezonance nego što znaju da rade. Pa onda ljudi plaćaju stalno, a ne mogu da se reče o državnom sektoru, čekaju i tako dalje. Nemci su rekli, u redu, ti plaćaš zdravstvo, mi imamo državno zdravstvo, imamo privatno zdravstvo, ali recept važi svakdje. Pa onda neki lobby izgura, kao što su recimo apotekari, sad da mogu i oni recept da prime, nisu mogli, što ne bi ove privatne bolnice na kraju da budu izložene konkurenciji, pošto to isti ljudi rade tamo. Mislim, ima hiljadu načina. Ne. Ali ti moraš osvojiti neke principe, lojalnost, kompetencija, kontinuitet, diskusija. Ima 10-15 principa iz političke teorije, još od Platona do danas, kako se proizvodi efikasno društvo, koje nastaje iz teorije i iz prakse. Ljudi probaju, pa kažu, ovo smo se dogovorili. Englezi kažu, mi smo se dogovorili da idemo levom stranom. Radite vi što hoćete. Razumijem? Vi prosto i onda kažu ljudi, mi imamo poverenje da će to tako biti. Ti ovdje ništa ne znaš. Ti ovdje već 17. put imaš legalizaciju nelegalnih zgrada. Šta si ti poručio? Pa poručio su da su akuri bez veze. Da su jedno, pet srušili. Ne bi se to dešavalo. Pa imaš baca smeće kogde stigne i tako dalje. Kopaj rupe, diže ovo, diže ono i tako. Pa mi hiljade stvari trošimo pare koje ničemu ne služe. Mi smo siromašna zemlja, mi imamo softver koji meri prostoru brzinu na autoputema kao da bi smenio divljanje, on sedi i pije kafu, onda ga vozi desno na sat. I šta ćeš onda? Da, vi često pričate o toj... Pa ne, besmisleno. Zemlji paradoksa, da imamo najlepše žene, a najmanji natalitet. Nisam žene, ja pomenu. To su drugi, ja se time pitanjem ne bavim. Pošto kažem, na samom smo kraju, ajde, volio bih samo da vas pitam, eto, da malo, da
neki, ja bar kako vidim, jedan svetionik u ovoj oblasti obrazovanja i znanja, lično za mene je to gospodin Ale Kavčić i ovo što on radi sa svojom fondacijom, kako se trudi i način na koji se trudi da vrati na pijedestal u društvo onog učitelja kojeg ste spominjali slikovito i pravili paralelu sa Japanom. Da li vi pratite njegov rad i kako vam se on čini? Pa ne da pratim, ja sam jedan od prvih mojih gostiju na mom kanalu YouTube, ne na vašem, bio Ale Kavčić, mnogo pre nego što ste ga vi zvali u goste. Prosto sam ja hteo da uzmem neke ljude koji svedoče jednu ideju znanja kao takvog i tako dalje. I što se tiče Aleka Kavčića, dve stvari su važne za Srbiju. Ale Kavčić je Beograđanin koji je otišao na stipendiju u Nemačku i završio je u Americi na Carnegie Mellon. Napravio je to što je napravio i dobio je taj spor i on čovjek je verovatno milione. Taj spor je presuđen američka država da je odšteta za njega i univerzitet 1.200.000.000. Gde se je to desilo? To je ova poruka. To se desilo da je njegov mentor bio Portugalac, a on student u Americi, u Carnegie Mellon, koji kad je propale Čeličane i porodica Mellon, onda su to napravili univerzitet. Razumete? Nisu tražili nešto drugo. I onda je on čovjek u najboljoj nameri da u svojoj zemlji to nešto uradi. On je neprekidno čovjek, vidim, ja je stalno na sudu. Stalno ga neko tretira. Ovde je udžbenik postao ovaj biznis veliki i on se udari u jedan važan lobi, tužava ga i levo i desno, ne znam detalje. Apropo udžbenika, što kaže da sam ja ministar prosvete, ja bih uradio sasvim drugu stvar, koju sam ja u životu radio kad sam ja to što sam mogu. Znači, ja sam predavao osnove ekonomije. Bivša politička ekonomija, pa sada ne bila politička, nego osnove ekonomije. Od prilike, znači, bazičan predav. A naš zakon u univerzitetu je bio da je najviše favorizovano je bilo pisanje udžbenika. I ljudi su masovno pisali udžbenike, kao biznis, pa onda prodaju pola profesori, pola ovo, i to je drpanje. Ja kažem, ljudi, to je potpuno pogrešno. Imate ljude koji nisu ništa nigde objavili, a imaju udžbenik koji je štampan u 15 izdanja, pa su oni fale. Pa kaže, mogu se štampati u 75.000 izdanja ako imaš podanika koji to moraju kupiti. Ja kažem, nemojte to da radimo. Mi, profesori univerziteta, to na našem fakultetu filozofskom je bilo prisutno. Vi morate odabrati najbolje knjige iz neke oblasti. Ti studiraš, recimo, filozofiju. Ne možeš ti da čitaš šta je Zec Miodrag rekao o filozofiji. Ti moraš čitati Aristotela, Kanta, Hegela, pa onda profesor s tobom da polemiše o tome da ti bude vodič. Ja kažem, ljudi, potpuno je pogrešan pristup. Neke teorijske stvari su kao Biblija. Ne može svaki pop pisat svoju Bibliju. I terate ove u selu da veruju u Sotona, ovi veruju u Boga. Biblija je jedna, a pop služi da tumači Bibliju i da je po njoj postupa. Ako ima šta pop zakaže, onda piše svoje duhovne propovedi neke druge. Tako i mi, profesori, ti predaješ matematiku. Što ti pisati udžbenik iz matematike? Izaberemo najbolji udžbenik iz fizike, matematike u svijetu, kao što sam ja izabrao Semi Orsona tada, već od 70. godina, da potom predujem, pošto je to prvi dobio Nobelovu nagradu, i jedan najpoznatiji profesora univerziteta u svijetu, uopšte, taj Paul Samuelson. To je nekako Biblija bila, a moje je da ja to tumačim, jeste, nije, i tako dalje, da sam ja vodič tebi kroz to. Ne, ja čim sam došao, ja tebe pitam, da mi ponoviš ono što sam ja tebi rekao. To nije studiranje, to je biznis. I to se pretvorilo u totalni biznis, mjesto da ti imaš te bazične udžbenike, bazične predmete, a profesori da budu vodič. Ko je napisao šta je najbolje? Ja bi organizovao konkurs za pisanje udžbenika, a ne za njihovu distribuciju. A onda da bi to rešio i tako da sad možda bira učitelj, učitelj bira ono za što je dobio laptop. Ili da biraju roditelji, što će roditelji da znaju iz fizike da izabere udžbenik? Kako znaju? I što je to njihov posao? I šta, sad moja strina kaže, ja hoću ovaj udžbenik, a ova tetka kaže drugi. I ti se iscrpljuješ neviđeno. Mesto kažeš, država je standardizovana, pa ako ona neće da štampa, moraju da te štampaju.
ili zašto je nerentabilno, zašto je propao zavod za izdanje udžbenika, to nije, koji je imao ogromno tržište cele države, bar govorim ove za osnovnu školu, za srednju školu i tako da, na fakultetima to i ne treba. Student medicine, ja imam mnogo godina, svi koje ja znam da su doktori čitali su Gajtona, fiziologiju recimo. Šta sada Pero Peris piše fiziologiju? Ovo je nastalo kao ogromno kolektivno delo sa iskustvima, sa crtežima i tako dalje. Ma šta je najbolji proizvod? Ne, ti si ovdje napravio jedan zverinjak međusobnog potkupljivanja i sad taj desetni Kavčić, on je došao mečki na rupu. I njega, on čovjek iz dobre namere, koliko ja znam, svoje pare tu daje i hoće da učini to besplatnim. I to je, on je, ja mislim da je on 10-15 sudskih procesa ima. Ja sam ga zadnji put video kad je organizovao božićni koncert. Mm-hmm. Da, tad sam ga ja video. A inače, on je meni simpatičan čovjek, a drugo je baš primjer. Mi smo, znači, odnegovali kukuruz, izvezli ga u klipu, neko smrvio u zrno, neko napravio brašno, neko na kraju kolačić. Ono mrestilište, da. E, to se desilo. I desilo je pare u Houstonu. Ovo što je teo da donese ovdje i on se sam pokaje, hoće da ga... I šta će čovjek reći? Gospodo, goodbye forever. Šta će reći? E, ja to što kažu, ja možda grešim, ja idem okolo, propovedam bez zvona, bez oltara, ko čuo, ko ne čuo, neko je slobodno. I radite to, profesore, fantastično i nadam se da ćete još dugo raditi, da će vas zdravlje poslužiti. Mnogo vam hvala na ovom izdvojenom vremenu, na ovom razgovoru. Pa jeste, i to je tačno. Pa moja sudbina je sudbina društvenih preduzeća. Svi troše, niko ne održava. Tako da je stečaj neminovan. To ide u tom pravcu i biološki i socijal. Kako god, drago mi ste završili u svom duhu. Pa nije, to je istina, to je tužno, ali tako je. Da, još jednom zaista vam mnogo hvala, verujem da će ova emisija izazvati pažnju gledalaca i eto, možda će biti prilike ponovno da se... Možda će biti. Hvala i vama.